Pa znaš šta, moja kuma i ja smo rešile da sve žene u Nišu budu prezgodne. A inače, ideju mi je dala koleginica moja Mija. Svi znate da je ona otvorila to Die Body Space u Nišu i stvarno mnogo, mnogo dobre rezultate se postižu ovim spravama koje vidite iza nas, pokazat ću vam posle. I eto, oto da ideja. Što da ne? Zašto da ne budemo svi zgodni? Pazi, nisam sigurna da tebi uopšte treba zbog toga da bi bila zgodna, ali dobro, ako ti kažeš. Nekako svi su pomislili, aha, korona je, pa možda nema onda toliko nastupa, pa se verovatno zbog toga bacila na biznis. Ja apsolutno se ne bi vodila tom parolom, zato što ja ovog leta stvarno, ako se radilo, radilo se ovog leta. I ne samo ja, nego sve kolege, zato što jeste dugo trajala korona, mada meni ta korona je, ta pauza u koroni je jako prijela. Tako da stvarno to u mom slučaju nije. Ovo nema veze nikakve sa koronom. Ovo je samo čista neka moja ljubav prema tome da žene budu eto izgodne. I naravno svi imamo problema sa viškom kilograma i sa viškom celulita u nekom trenutku. Ovo je i za muškarce, zato što oni u poslednje vreme nešto su mnogo počeli da zapuštaju stomačiće. Čekaj, da te pitam sad kada si mi tako lepo objasnila, je li Miljan, tvoj suprug, tu trenira? Pa on nema potrebe da trenira. Viš kako ja njega hvalim. E sad ako nas gleda, sigurna sam da dajemo pozdrav za Miljana, ima da te ishvali samo tako posle emisije. Da.